Poznati prestonički frizer Peđa Božić organizuje glamurozno otvaranje novog salona na kom su se pojavile brojne poznate dame, o čijem izgledu vodi računa upravo ovaj talentovani frizer. Toliko pozitivne energije, toliko nasmejan čovek, tako da jako mi je drago što sam došla na otvaranje njegovog novog salona i naravno odazvala sam se njegovom pozivom. Zaista sam ga zavolila kao prvenstvo, kao osobu. Pa onda naravno kao jednog vrhunskog frizera i zaista je kvalitetan u svojem poslu. Među ovim damama zatekli smo i Soraju Vučilić, koja je te večer imala još jedan zadatak. Ili presečem ili nema toga. Dakle, Sara imala zadatak da preseče svečanu vrpcu, a nas je zanimalo koliko je srećne ruke i da li je inače donosila sreću drugima. Ja sam za druge ljude stvarno talična i uvijek donosim sreću drugima. To sebi ne mogu, ali drugim mogu. Drugima znači donosim sreću. Ovaj moment kad biste šalili, Ognjeni, gde ti je humor, ne razumem. Ti si uvijek bio duhovit, šta ti se desilo? Ovaj intervju nastavili smo u mirnom tonu, ali nas je Sorajna reakcija na kratko iznenadila. Ja ne mogu tako da radim. Napustila sam intervju, čao. Da krenemo iz početka. Povodom izjave Milana Beka da su na svim naslovnim stranicama novina Stanija i Soraja i da od njih ne može da se živi, oglasile su se obe. Izlaganje ovog srpskog biznismena na biznis forumu održanom na Kopaoniku prvo je prokomentarisala Dobrovićeva, koja je na svom Twitter nalogu naglasila da je Srbija u kanalu, a Soraja Bekove izjave komentariše ovako. A pa lepo, mislim, šta ja nemam nešto da dodam. Mislim, čitala sam o tome, na kraju sam i pogledala sam snimak sa događaja i šta ja da kažem, mislim, ako sam bila glavna tema te pres konferencije ili kako za ekonomski forum, drago mi je zbog toga. Mislim, to je kompliment, je li tako? pošto stvarno toliko ekonomija zavisi od toga da li ću se ja slikati za naslednicu ili ne, super. Šalim se, pa meni je to čak čovjek nije rekao ništa što nije tačno. On je rekao ono što jeste tačno, ali je rekao na način kao da to predstavlja problem i smetnju. Ja se ne bih složila sa tim i eto, ovom prilikom bih samo htjela kažem da nisam nikad izjavila za njega nešto kao što je izašlo bilo u jednoj novini jer je izvučeno iz kontesta. Bili smo uporni da saznamo što zanosna Soraja ima da poruči srpskom biznismenu. Ne želim ja bilo šta da poručujem, zato što to su sve uspešni ljudi, inteligentni, obrazovani i sami znaju šta im je raditi, tako da ne treba opet ja sa 26 godina da im poručujem bilo šta, da im daje savete. Mi smo očekivali kao obični građani, mi smo očekivali da čujemo savete od njih, znači ne treba ja da dajem savete. Naravno. Slušaj, ponekad. I u tom trenutku podsjetit ćemo vas ponovo. Na šaljiv način Soraja pokušala da izbegne ovaj intervju. Ja ne mogu tako da radim. Napustila sam intervju, čao. Nedavno smo na njenom Facebook i Instagram profilu mogli da vidimo izazovne fotografije iz luksuznog auta marke Porsche. Zanimalo nas je da li je ova zanosna devojka proteklih dana pazarila novog četvrtočkaša. Ja tako uletim u svačiji auto, slikam se i čisto onako, razumeš, obijem kola, uletim, slikam se, to mi je zanimacija. Nakon što smo prečešljali sve novosti u njenom privatnom životu, Soraja nam je otkrila da će uskoro njene obožavaoce obradovati novim projektom, ni manje ni više nego muzičkim. Snimam spot, dečko, sad mi je karijera na prvom mjestu. Nisam rekla da je to glupost, rekla sam samo nikad se ne zna, pošto tad je bio samo to predlog. Pesma je gotova i sljedeće nedelje planiramo snimam spot, bit ćete pozvani i... Biće ludo i nezaboravno. Nešto brže, nešto, sasvim neki novi, da kažem, novi, neki neobični instrumenti do sad. Pravili smo, malo smo eksperimentisali. Ubacili smo živu trubu, saksofon i tako dalje, i tako dalje. Nakon premijere pesme, kako nam je otkrila, Soraja očekuje bujicu komentara, ali najviše od domaćih pevačica. Ne znam, ajde da vidimo šta će da kažu. I kad kažu i kad ne kažu, ne sumnjam da će to proći baš tako nezapaženo i bez komentara.
I samo za gledalce Glamura, premijerno Soraja otkrila deo nove pesme. Svaka od njih zna da najbolja sam na Balkanu, moje lice krade svaku naslovnu stranu. Tako dalje i tako dalje. To je tekst, da. Ali mnogo to lepše zvuči, naravno, kad se otpeva, jer je to u šaljivom nekom fazonu, nije baš, ne zvuči tako, da kažem, ozbiljno. Ali sam sigurno će vas svidjeti. S druge strane, pre početka razgovora, pevačica Jovana Tipšin je sve gledalce naše emisije pozdravila na njoj svojstven način. Prvo dobar dan i svim našim gledacima i pozdrav Happy televiziji. I poznata pevačica najavila je novi muzički projekat. U petak ulazim u studio, snijem novi singel, jednu dobru pesmu, kvalitetnu pesmu, onu narodnu kafansku pesmu, ali jedna poznata grupa je radila pesmu, ali ne mogu da kažem sad koja je grupa, ali vidjet ćemo. Eto, potom, sve kad bude lepo spakovano, snimljeno, onda ćemo da, naravno, da prezentujem ljudima. Mislim, onako baš hitovita je pesma. Filmska muzika, tipa kao Haljenica, Boja, Lila i tako, jako poznata grupa. Peva svuda po svetu, na stranu publiku. Pa, čuće se. Pa ne mogu. Biće odmah spot, naravno, Radika Cen produkcija i isto ta grupa će biti u spot. Ta kvalitetna, vrhunska grupa. Radi filmsku muziku, oni rade dosta, da. Oni su me zvali, zaista, čovjek koji je pisao, pevač, napisao je kvalitetnu ljubavnu pesmu, melodiju, sve. I onda me pozvao, zaista žele da ja opevam pesmu. Meni su odmah svidela, jer je baš ljubavna i dobra, onako u kafani, ljudi da uživaju. Gde god, zaista, slušat ću se svuda, bez emocije ništa. Specifičnost ono što imam na svom glasu i to je to. Kao Soraja i Jovana, mlada zvezda Granda ovih dana privodi kraju rad na novoj pesmi. Pa sad bi trebalo da izlazi početkom aprila, naravno spot zajedno sa pesmom. Brza je... Što nisam još, naravno, pesmu sam snimila, ali spot još nisam. Treba nam dosta vremena jer se radi stvarno ozbiljan spot, radi iDJs video i pesmu je uradio Damir Kananović i Marina Tucaković, tako da mislim da je to pun pogodak. Pesma otprilike mene nešto opisuje, ali mislim da će se mnogo devojaka pronaći u toj pesmi, tako da mislim da će biti pun pogodak i da će se više ljudima svidjeti ta druga nego ona prva. Boris se čuo, oduševio se, rekao da će biti mnogo bolje nego ova prva što je prošla. Mislim, ne mogu da zamislim da prođe bolje od moje prve pesme, ali ako polovinu dostigne kao đubre obično, bit će fantastično. Kaća i ovih dana vodi borbu sa najvetrenijim fanovima koji u njeno ime otvaraju profile na popularnoj društvenoj mreži Facebook. Jedna se bori sa tim lažim profilima, ali šta da radim, to je deo našeg posla, svaki pevač ima problem sa time. Ali šta da radim, ja više neću obraćati pažnju, isključit ću ili Facebook ili ću napraviti svoj baš privatni, tako da neću više davati povoda, niti ću imati dostupom u privatnom životu. Ovo je bilo veče novina na kojoj su poznate dame najavile nove projekte, a po onome što nam je svaka od njih rekla, ne sumnjamo da će u narednom periodu biti pesme i veselje.